Učesnica elite Anjule Ahmić gostovala je kod voditeljke Sanje Marinković u emisiji, pa je otkrila da joj je najveći strah taj da neće opet da oseti toplinu porodice, odnosno zajedništva kako je nekad imala, pre nego što se rastala s partnerom kog je najviše volela. Ja se sada mnogo plašem, imala sam porodičan život nekada i sve se to u sekundi raspalo na delove. To je nešto što me jako ispunjavalo. Ja sam u stvari jedna porodična žena, iako možda ne izgledam tako. Plašim se da mi se taj porodični život kom uvek težim, možda više nikada neće desiti. Doživjela sam ga, pronašla, sada ne znam kako će biti, rekla je ona i dodala da bi to teško imala sa Markom Enjuševićem Janjušem. Znam da sa Markom ne bih mogla da imam to što sam nekada imala, jer je on prosto takav da se ne vezuje za porodicu, nije prosto takav tip, voli da švrlja i ja ne mogu da pravim od njega nešto što on nije. Žao mi je naravno da je tako, ali nisam dužna bilo koga da vaspitavam.